Mesna zajednica Stara Pazova uz pomoć lokalne samouprave završila izgradnju trotoara ispred dečijeg dispanzera Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Od sada građani mogu prolaziti novom stazom bez straha od povreda, s obzirom da je stari trotoar bio u veoma lošem stanju. Mesna zajednica i lokalna samouprava je izvršila popravku ovog trotoara, jako je bio loš i tako da su bile nebezbedan za građane, tako da evo, uspeli smo u roku, lepo vreme nam je dalo vremena da uradimo. Predsjednik izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova Svetislav Subotić najavio je za narednu nedelju i početak radova na izmeštanju ograde predškolske ustanove Poletarac, a sve u sklopu uređenja Hurbanove ulice u Staroj Pazovi.